Bivši logoraš Slobodan Mrkajić iz Bradine kod Konjice, koji je prošao golgotu logora u Tarčinu i Čelebićima, odlazi u Sjedinjene Države, gde će svedočiti u sudskom procesu protiv Kemala Mrndžića. Mrndžić je pod lažnim imenom živeo kao izbeglica u Americi, ali je njegov pravi identitet otkriven. Mrndžić je bio jedan od onih koji su mučili Mrkajića i ostale Srbe zatočene u logoru Čelebići, ispričao je Mrkajić za BN televiziju pred odlazak u Ameriku. Nama je bitno bilo da smo ga mi pronašli nakon toliko godina, da se je sakrio pod srpskim imenom, navodno otišao je preko Hrvatske, bio je šef dovoljno nezvanično, znaćemo sad tamo sve, vele prodaje neke kuće gdje je dobro stao. E sad su ga oni otkrili i oni su ga pritvorili, normalna stvar, oduzeli dokumente, te što ima falsikovane, on je već identifikovan. Ali ne može, vi znate kako rade njihovi zakoni, američki zakoni, oni moraju da proceduru provedu i našu da 100% utvrde da smo mi bili u logoru, po čemu ga poznajemo, šta bi poznajemo. I on je puštan da se brani sa slobode uz kauciju, navodno, i po našim saznanjima od mojih bit će malo veća kazna koju mora odležati tamo, da će biti izručen Bosni i Hercegovini. Ako bude, ne vjerujem da će nešto se ovama preveliko da desi, ali mi ćemo biti zadovoljni što smo došli do njega i što će ga zakon američki teriti za to. I zbog toga idem. Trebalo odaj da ide 10-12 nas. Međutim, odbili su. Imali su razgovore i to je to. Mislim, malo smo i mi to naši ljudi zaboravili, ali kažem, ja ne mogu zaboraviti ove ožiljke svoje. I sve ostalo, znači, to me goni. Jeste da sam srčani bolesnik sa 3 bajpasa, šećer, sve, ali ide. Neko me pita, jeste li se pripremili? Zašto se pripremi? Ja imam sve na sebi naslikano, sučim, ne trebam samo to, te stvari da pokažem i da objasnim šta mi je rađeno i ja sam završio sve.